i sve vakcine za svu decu i za ceo okrug i za odrasle centralizovano se distribuiraju sa Torlaka preko Batuta u zavode za javno zdravlje. Tako da ja imam prvu tu informaciju s obzirom da je bilo planirano da pneumokokna vakcina, odnosno kako je popularno zovu pneumo 23 za odrasle ili Sinflori za decu, da je trebalo da počne od 1. marta za decu koja su rođene 2017. pomera se na 1. april. To je pravilnikom, odnosno u službenom glasniku već usvojeno da će početi kao ako se nabavi vakcina, opet kaže možda se desi da se i taj rok probije odmah. Ne mogu biti sigurna da će baš krenuti od 1. aprila, ali eto, pravilnikom zakonski je pomeren taj datum. Znači, za decu rođenu do 2017. biće besplatna. Tako smo pročitali. Biće obezbeđena jer smo mi upravo dali broj dece za koju se planira ta vakcinacija, broj vakcina. Pa da li mislite da će tu biti nekog otpora ili smo nekako izvukli pouku iz ovih malih vakcina? Pa mislim da ne, zato što je stvarno dobro da deca prime odmah čim se rode pneumokok, koji inače i zdravi ljudi i odrasli i deca imaju u nosu, kod deca do 2 godine i tekako može da dovede do teških komplikacija, respiratornih infekcija, i idealno je vreme da se prime u tom najranijem dečijem uzrastu, kada, da ne bi se komplikovalo od otite, sinusite, pneumonije, da se ne bi deca razboljevala i da ne bi došlo do komplikacije.